Nalazimo se, gospodine Milatoviću, ovde u konfekciji 1 kompanija Hamura 1. maj. Ovde je zaista trenutno, koliko možemo da vidimo, prilično pusto, nema radnika, ali se, eto, čuju glasovi, polako se radi na oživljavanju svega ovoga i, kao što ste najavili, treba očekivati za koji dan da ipak ovde sve zaživi. Kakva je situacija? Pa, baš tako kao što ste rekli, pripreme su sve u toku, radnike smo pozvali, to jest pozivamo ih, skupili smo otprilike 300 ljudi koji će biti pozvani i stvarno ovih dana se radi i na potpisivanju ugovora i na preupućivanju radnika da bi već u petak, nadamo se, ili ajde da kažemo bolje od ponedeljka počeli da radimo, da proizvodimo. Da li to znači da više nema one bojazni među radnicima kako je nekada bilo ono kada smo počinjali našu priču? Pa s obzirom da još nisu završene ta potpisivanje svih ugovora, ne mogu da kažem. Ja se stvarno nadam da je ta bojazan prošla jer, još jednom ponavljam, razloga za nju nema. Proverio sam i na nekoliko mesta i nadam se da su ljudi to proverili na drugim mestima i da su se osigurali da je to istina, to je da su se uverili da je to istina, a ja evo kažem, ponavljam još jednom da je to tako sigurno. Ali evo vidjet ćemo kada se završi to potpisivanje ugovora i preupućivanje radnika kao što smo najavili da ćemo raditi. Da li bi ta administracija koja je neophodna da se obavi usporila rad ovde u preduzeću s obzirom da ćete početi u ponedeljak, Bože zdravlja što kažeš? Pa evo, nadamo se da neće. Postoji mogućnost da uspori, ali ako dođe do tog usporenja, to bi bilo isključivo zbog tih, da kažem, administrativnih poslova koji su neophodni da se sve uredi po zakonu, da sve bude ispravno i da svači interesi budu zaštićeni. Ali u svakom slučaju nam je namjera da krenemo, tako kao što smo rekli, ja se čak nadam i u petak, ali eto ne bih da se zalećem pa da ispade da nije nešto što sam rekao, ali petak ili ponedeljak bi to trebalo da bude to. Da li su poslovi oko spremanja energetskih potencijala završeni? Oni se završavaju sutra, tako da smo vrlo ovako sa svim tim rokovima u škripcu, jer do danas još nemamo to gotovo, a to je u stvari isto jedan od preduslova da se krene sa proizvodnjom, ali s obzirom da je izvesno da će se završiti sutra, eto i to je jedna stvar koju smo prevazišli, koja nas je do sad kočila. I samo na kraju našeg razgovora da kažemo i to, za početak, koji je to obim posla koji vas očekuje? Obim posla je, dakle, oko 10.000 komada mesečno, što je u suštini za ovaj broj radnika koje smo namerili da uposlimo, dva meseca posla za sada ugovoreno, s tim što je to normalno, znači posle, da se sezonski poslovi ugovaraju do septembra, što znači da od septembra mi planiramo da u najmanju ruku ostanemo sa ovim brojem radnika, a ako se odazovu neki stari kupci koji su ovde radili, koji su dobri kupci, onda ćemo, daj Bože, i moći da otvorimo drugu smenu, da broj radnika povećamo, dakle da uposlimo još do 300 ljudi, ako bude sve onako kako se nadamo.